Danas sam sa našim narodom sa Kosova i Metohije, političkim predstavnicima i Srpskom listom primio kinesku vakcinu i time pokazao odgovornost i prema vlastitom životu i svojoj porodici, ali i prema državi Srbiji. Dakle, vakcina je jedini način da pobedimo koronavirus. Dakle, sa vakcinom pobeđuje Srbija, pobeđuje naša privreda, pobeđuje naša ekonomija. Važno je da naš narod sa Kosova i Metohije primi vakcine i svako ko želi da se vakciniše, to pravo svoje može da iskoristi i ovde u Raški, ali i u Bujanovcu i Kuršumli. Dakle, svaki naš čovek, ali i svaki građanin Srbije sa prostora Kosova i Metohije može da se vakciniše i država Srbija je obezbedila vakcine za sve. Dakle, u svetu, kada se veliki bore za vakcine, mala Srbija je uspela da obezbedi vakcine i mi smo danas druga zemlja, ne u Evropskoj uniji, nego u Evropi po broju vakcinacija, odnosno ljudi koji su se vakcinisali. To vam sve govori da je država Srbija danas jaka i da zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću i našim prijateljima smo u mogućnosti da obezbedimo više vrsta vakcina kako bi imunizacija bila na što većem nivou. Dokle u Prištini s jedne strane žele da stave vakcine na lomače i teraju naše lekare kao najveće kriminalce, hoće da ih hapse, privode, ovde u centralnoj Srbiji trudimo se da učinimo sve, da upravo svaki naš čovek, naravno ko želi, bude vakcinisan. Takođe, proces vakcinacije našeg naroda sa Kosova i Metohije traje već nekoliko nedelja. I važno je da onog trenutka kada je uglavnom onaj deo ljudi koji su najranjiviji, posebno stariji, primili vakcine, onda smo se odlučili da i mi primimo takođe vakcine, pokažemo odgovornost, ali i damo primer, zato što samo vakcinom možemo da pobedimo koronavirus. A tada pobeđuje Srbija, tada pobeđuje budućnost.